Ježić i kornjača. Bio jednom jedan mali ježić. Nije bio zao, samo je imao iglice. Zeka bi ga video i odmah pobegao. Veverica bi mahnula repom i otišla. Niko nije hteo da ga zagrli. Jednog dana prišla mu je kornjača. Nasmešila se i rekla: "Mogu li da te zagrlim?" Ježić se uplašio: "Ubošću te." Kornjača se samo tiho nasmešila: "Ne bojim se, znam da ispod iglica kuca jedno dobro srce." I zagrlila ga je. Iglice joj nisu mogle ništa, a ježić prvi put nije osjetio da mora da se brani. Ponekad ljudi imaju svoje iglice, ne zato što ne umeju da vole, već zato što su se mnogo puta uboli. A ja verujem da će jednoga dana, kada budemo konačno bili kod kuće, čak i te iglice procvetati, kao što procveta i kaktus. I tada više niko neće morati da se brani.